Dobar večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras ću o aktornim dešavanjima i o tome kako se živi u Vojvodini govoriti sa mojim gostom Darko Bađok, pokrajinski poslovnik. Dobro večer, dobro Dobro večer, još bolje vas našao. Evo, dugo se nismo videli, čini mi se poslednji put kad su bili pokrajinski uh, izbori i šta se promenilo tada i kako se sada živi u Vojvodini? Pa, mnogo toga se promenilo, pre svega u odnosu u vlasti prema onome u čemu smo i pričali o obavezama, koje predstoje pre svega Srpskoj naprednoj stranci koja je nosilac odgovornosti u Vojvodini. Promenilo se, ako se sećate, razgovarali smo o tome kako su vlastodržci u prethodnom sazivu izbjegavali sam parlament, pa i predsednik ove, vlade u tom sazivu po sedam meseci se nije pojavljivo. To sada više nije slučaj. Mi imamo odgovornu ličnost na čelu vlade Igora Mirovića, koji sa svojim saradnicima, zamenikom, članovima vlade i tekako prisustuje i aktivno učestvuje u radu Skupštinskog parlamenta gde se naravno donose ključne da kažemo zaključci i aktivnosti vezane upravo za sve ono što se sprovodi radi boljeg života svih građana u Vojvodinu. I sada možete normalno da postavite pitanja, vi ste konkretno imali baš problem, koliko se sećam da niste dobijali odgovore, to je bila jedna jednosmerna komunikacija, sada pretpostavljam da je da kažem, parlament slobodan, konačno. Tako je. Za razliku od, kažem, prethodnog perioda, kada smo uglavnom od strane prethodne vlade bili ostali uskraćeni za odgovore, čak i da ne govorimo o kvalitetnim odgovorima, uh -huh. ovde je slučaj da i mi iz uh, redova poslanika koji su uh, sa liste vladeće ko uh, koalicije, praktično imamo pravo postavljamo pitanje i dobijamo kvalitetne odgovore, ali to takođe važi i za naše kolege koje se nalaze u opozicionim redovima i to je slučaj čak da se na početku sednice pre samog početka rada parlamenta prvo obraćaju poslanici svojim pitanjima. Evo ono što, što mene isto zanima, mi smo govorili prošli put o toj čuvenoj kancelariji u Briselu koju je imala pokrinjska vlada. Da li je ispitan taj slučaj? To je nešto što ste vi rekli i onda da običali ste da ćete ovo ispitati koliko bi bilo zaposleno, šta se tamo radilo i mogu to građani konačno da, mi, da znaju? Mi naravno nismo dobili taj odgovor od strane o, prethodne pokrinjske vlasti. Ono što smo predlagali je da se ta kancelarija, koja već postoji, ako je Aha. osnovana i funkcioniše u samom Briselu, treba se bavi nekim ključnim stvarima, da kažemo kapitalnim stvarima, kada je interes građana Vojvodine u pitanju. Ja dolazim iz sredine koja je strahovito pogođena lošom pijećom vodom, odnosno problemom da loše pijeće taj. vode, to je zredin. Uh -huh. I u tom nekom sazivu, prethodnom parlamenta, Ja sam predlagao da ta kancelarija, ukoliko postoji, jedna od aktivnosti bi trebalo da bude lobiranje pri Evropskom, pri Evropskoj uniji, da se o, izdvoje sredstva za generalno rešavanje problema pijeće vode u cijeloj Vojvodini. E i šta su... Kako Na, su naravno da mi toga nije bilo a, pokrenuto, Mm, prepuštene su lokalne samoprave same sebi da se ovaj, u tom smislu snalaze i pronalaze rješenja, pa tako, tako taj proces traje dalje. Vi kao poklinski poslanik, kada je vaš zadatak primati građane i dalje, tako jednom nedeljno kao što je bilo i uh, ranije, i šta je sad to na što se građani najviše žale? Predposledam da sada nije toliko nezaposlenost problem kao što je bila nekada, sada su opet u ovaj investicije ima i dosta radnih mesta, ali Ima investicija, ima radnih mesta, ali ipak je to po meni i dalje problem broj jedan. Znači, mi treba da nastavimo svoj rad upravo na prilagođavanju uslova da bi investitorovi dolazili i otvarali radne mesta. Znači, ipak je to i dalje problem broj jedan. I u tom smislu me radoju aktivnosti koje su preduzite. Uh -huh. I od strane pokrinjske vlade i republičke i ministarstva privrede što se tiče podsticaja za strane i domaće investitore. Šta to konkretno znači, samo tu malo da kažemo šta to se uradilo? to konkretno vrabilo? znači, da za razliku od nekog perioda ranije, kada se isključivo stimulisali strani investitori da otvaraju svoje pogojne ovde kod nas i zapošljavaju ljude, to je sada slučaj i sa domaćim investitorima. Znači, svako ko ima svoj adekvatan biznis plan i tendenciju da razvija svoju delatnost i zapošljava ljude, može da se obrati nadležnom ministarstvu privrede i da traži sredstva za i za zapošljavanje nove radne snage. Znači, imate dobru saradnju sa ministarstvom, ministarstvom privrede, tu je i vaš, je li tako, Goran Knežević, koji je bio i reo načelnik Zrenjanina, a sada ministar. Znači, vi imate dobru saradnju sa Republikom, to je ono što je jako bitno što nije bio slučaj u preštenih 15 godina. Pa jeste, dobro, ovo je slučaj gde je upravo čovek iz naše sredine, čovek koji je i bio gradonatelnik i olakšava komunikaciju, da. svakako, ali um, da, ne budemo, da ne budem pogrešno shvaćen, nije tu sad samo Zrejni kao grad uvažen zato što ima čoveka koji je iz, iz te sredine na, na tako bitnom mestu, nego naprosto ono o čemu smo razgovarali, a i vi ćete se svetiti da sam ga to više puta ponavljao, što se tiče Vojvodine, a i Srbije u, vre, u vreme vladavine demokratske stranke, Nismo imali taj princip ravnomernog razvoja, nego se samo podobnim sredinama dodeljivala sredstva, subvencije, stimulacije i tako dalje. Tamo gde nije bilo Srpska napredna stranka Tamo na vlasti. Tamo gde nije bilo Srpska napredna stranke na, na vlasti, a danas je to sasvim drugačiji, drugačiji slučaj, pre svega u pokrajini gde i te kako se ovodi račun o ravnomernoj rasporedbi. A kako se konkretno radi na tome kad kažete ravnomerno razvoj? Kako se to praksis provodi? Evo vam informacija koja izuzetno raduje uh, moje sugrđene i voga mi uh, ljude u širem smislu uh, uh, pojasa koji podrazumuje, da kažemo, region Banata, pre svega srednjeg i dobrog dela severnog Banata, a to je Angiosala. Znači, pokrajina je izdvojila iz svojih sredstava 150 miliona dinara za tri Angiosale u Vojvodini, znači po 50 miliona dinara subotica, sombor i Zrenjanin su u pitanju. Um, kada sam prvi put čuo taj termin angiosalan, naravno nisam imao dovoljno saznanja, ali kako su mi ljudi iz uh, zdravstvene struke objasnili, u momentu kada neko dobije srčani udar, prvih sat vremena brige o njemu su najvažnije. Do sada su građani Zrejina i Banata tu svoju negu imali u kamenici. Prema tome, zamislite vi slučaj da hitna pomoć dođe po nekoga, utvrdi, da je u pitanju srčani udar, preveze ga do kamenice i tek se onda interveniše. Znači, gubimo i dragocene živote. S druge strane, ukoliko se, da tako kažem, zbrine osoba na vreme, taj srčani udar možda prođe i bez nekih većih, ajde, kažemo, konsekvenci i posledica. Tako da je to od izuzetnog značaja za građane zrenjene i, kažem, šire okoline. I mislim, ne mislim, u stvari, imam informaciju od prošle nedelje da je ta sala pri završetku što se tiče opremanja, a kadrovi koji treba da rade tu su prošli adekvatnu obuku, tako da evo to je konkretan primjer kako se ravnomerno razvija pokrena. Znači nije tema da se samo o, kamenica ili o, određene zdravstvene institucije u Novom Sadu opremaju, nego je to slučaj i sa u ovom slučaju tri grada na teritoriji Vojvodine kad, kad su u pitanju tako veliki projekti. Da ne govorim o sredstvima koje su data za održavanje određenih objekata. Pančevačka bolnica je recimo u izuzetno lošem stanju, pa je pokrina tu intervenisala. Konkretno znam i za CT aparat u Zrenjaninu, gde su izdvojena ozbiljna novčana sredstva, više milionska, za popravku tog aparata i tako dalje. Znači, pokrajina i tekako, odnosno sadašnji, ljudi koji su preozili odgovorno za vođenje pokrine i tekako vode računa o tom ravnomenom razvoju kad je u pitanju u ovom slučaju zdravstvu. Imamo primer i takozvanog saobraća, odnosno putne infrastrukture. A, u Zrenjaninu se renovira put od, a, gra, od grada Zrenjanina do, do Novog govorili. Sada. To je onako žila kucavica tog dela. Dokle se to ustiglo? Upravo se sprovode radovi svakodnevno. Rok završetka je negde novembar, oktobar, novembar mesec ove godine sa sve renoviranjem da kažemo raskrsnice između, odnosno između Zrejene i Novog Sada odnosno u predelu gde se nalazi Žabalj. Tako da dobijemo jednu savremenu saobraćajnicu, to je izuzetno bitno znate i zbog investitora i tako dalje. Ono što je još pozitivno to je da je prošlo skupštinsku proceduru odluka koja se tiče uh, izgradnje puta takozvane banatske magistrale, koje se kreće od Kovina, znači od Dunava tamo od Kovina, preko Pančeva, Zrenjevina, Kikinde, završno sa graničnom prelazom Đala. To je još jedna žila kucavica uh, Vojvodine i Banata. Zatim na prošlogodišnjoj zajedničkoj sednici Pohrinske republičke vlade, mislim da je to negde bilo oktobera meseca, doneta je odluka da se pristupi i izgradnji brzog puta sa četiri trake a, od Rume kroz Frušku goru do Novog Sada, od Novog Sada do Zranjine i od Zranjina do Beograda. To je onako više nego značajna informacija za, za, za Zranjinice, za Banaćene, za Vojvodjane. I a, ono što mene posebno raduje, jer me posebno interesuje neka, neka sfera ekologije i zaštite životne sredine. Vi ste sada i u odboru, tako, tako je, u Skupštinskom odboru. Mm -hmm. Ono što me posebno raduje, to je usvojen je uh, projekat, odnosno prošao je projekat kod Europske unije, gde je u partnerskom odnosu Rumunija i Srbija uh, revitalizacija toka uh, reke Begeji. Reka Begeji izvire u Rumuniji, u Karpatima, proteže se kroz Rumuniju, kroz uh, Srbiju, odnosno kroz Zrenjanin i Vojvodinu i utapa se u Tisu. Uh, kompletno priobalje će biti uh, da kažemo, očišćeno, sređeno, uređeno, dve prevodnice će se uraditi tako da će Begir napokon ponovo biti plovan. Uh -huh. To je zrno bitno zbog transporta robe i usluga. I uh, drugi deo tog projekta koji sada nije tema, ali će biti nakon završetka ovog da kažemo, plana i dobijanja građevinske dozole praktično za izvođenje svih ovih radova. Drugi deo je izmuljavanje. Izmuljavanje je nešto što je naprosto neophodno jer... Šta to znači? A to znači da se čisti sam, samo dno toka reke gde smo imali priliku da u nekim periodima kada je Rumunija bila u ne da kažemo, nekom društvenom, drugom društvenom uređenju, imala je jedan ozbiljnijan broj fabrika u, da kažemo, blizu državne granice koje nisu radile baš pod nekim ekološkim standardima i dosta su zagađivale reku Begij. I mi imamo slučaj da stručnjaci tvrde da su ozbiljne količine toksičnih materija se nalazi na dnu preklivene mulja. Da bi se to čistilo po savremenim naravno načinima izmuljavanja i tako dalje, mora postojati standardi pravne kaseta za odlaganje opasnog otpada i tako dalje. Tu je jedan još izmjeni projekat i taj nam projekat sledi kada završimo ovaj projekat prvi odnosno prvi deo projekta koji podrazumeva ponovo uspostavljanje plovnosti pa između i između Segedina i Zrenjina, ali i između Rumunije i Srbije. I sve to naravno ima veze i sa investitorima i sa ravnomernim razvojem, pa ću otrvo da tako da se A, vratim ponovo na ravnomeran razvoj. Rekli da će budžet biti raspoređen, eto da kažem, podjednako s tim uh, opštinama. Koliko će se izvajati za pomoć uh, privrednicima i ljudima koji počinju svoje biznise i po kom principu oni mogu da konkurišu, da nema protekcije, da mogu svi koji žele to da rade? Pa znate ovako, vi kad kažemo ravnomerno, mislimo da nema protekcija u smislu da se sada posebno nekim sredinama daje kao što je, da je, kao što je da. to nekada bilo, ali moramo da budemo vrlo jasni i precizni u tom smislu, a i iskreni. Znači, neophodno je da sve lokalne samouprave na teritoriji pokrajine koje apliciraju ka pokrajinskim fondovima uh -huh. imaju naprosto projekte, jer uh -huh. bez projekata danas i ne mogu da dođu do sredstava. I što je uslov prosto, da. Predsednik države je svojevremeno na jednoj od Sesija kada smo sedeli i razgovarali o vrlo bitnim stvarima, vrlo direktno postavio se im pitanje da li neko od nas može da pretpostavi šta je glavni problem trenutno u našoj zemlji, gde je većina nas se pozivala na sredstva, finanske sredstva da nedostaje ono, gde je nas ispravio i rekao da naprotiv, sredstava može da bude, možemo da ih pronađemo kreditno ovako i onako, nama je uh, najveći problem u državi trenutno nedostatak dobrih projekata. Ti projekti su u posljednje vreme od kada je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost upaljenja i državom i pokrenom, brojni projekti jesu pokrenuti, ali definitivno mi to treba da radimo i na nivou države, ali i na nivou lokalnih samoprava. Tome, tome, znači, nije reč o tome da li su izvodljivi ili ne, nego prosto ideje u pitanju. Davno? Ideje i projekat mm -hmm. koji jasno definiše koliko je to isplativo, zašto je to mm -hmm. bitno za tu sredinu, mm -hmm. za građane u toj sredini. Pa onda neko ko vodi finansije regiona ili države, mora vrlo jasno da bude upućeno tako nešto i da donese odluku koja ima svoje posledice dugoročno. Znači, nećemo ni vi ni ja uh, isfinansirati nešto što neko misli da je samo lepo. To mora bude lepo, korisno i na dobro biti građana koji žive u toj sredini. Recite smo samo fond za kapitalno ulaganja u osnovnoj pokrenji Vojvodina. Tu su, to je bilo dosta problema. Tu je neki novac odlazio, nismo ni znali gde. Da li je tu pokrenuta istraga uopšte? I kako je sad stajanje? Osnovni problem fonda za kapitalno ulaganje, kasnije je to nazvano upravo za kapitalno ulaganje, upravo, kako se to danas kaže, netransparentnost. A, uh, upravo za kapitalna ulaganja u vreme vladavine demokratske stranke ni jednom skupštini autonome pokrine Vojvodine nije podnela izveštaj da se zna koja sredstva i za šta su korišteni. Tako da, brojne, ja verujem da tu postoje brojne zlopotrebe, ali uh, znate kako, um, ne želim da se mešam u tuđ posao. Ja sam ipak neko ko javno ukazuje nešto što je dobro ili nešto što nije dobro, ali ima, postoje službe koje time treba se baviti. A evo, kad već pričamo o tome, a vi ste iz Zrenjanina i pominjamo stalno Zrenjanin, da to je negdje jeste tema i ove misi između ostalog i Grad je konkurisao za razne projekte, jel tako, dok je demokratska stranka bila na vlasti i nije ni jedan, koliko se nije seća, realizovan i dobijen? To su, da bih kažem, smešne sume koje su, mislim, smešne sume, na, a, ako, ako poredimo doprinos sredine iz koje ja dolazim, Grada, Zrenjanin, a doprinos je pre svega u pre svega budžeta pokrajine Vojvodine. Onda je taj doprinos velik. Aha. Međutim, kada gledamo koliko se tih tog novca vrati gradu, onda je to mizerno. Dešavalo se čak da to bude, da ne bude ništa od toga u toku godine ili da se to vrti oko 0,5%, nikada 1% i tako dalje od budžeta. To je, to je više nego pocenjivački. Grad Zrenjanin je skoro sam posto teritorije celokupne teritorije pokrajine Vojvodine teritoriju, teritoriju najveći teritorijalno od... najveći grad u u Vojvodini zbog velike količine poljoprivrednog zemljišta i tako dalje po broju stanovnika opet i tako dalje znači tu, tu se tačno vidi taj neravnomerni neravnomerni raspored budžeta i neadekvatan odnos prema ovoj sredini. Ja moram da pomenjem, ja mislim da sam to govorio i u vašoj emisiji prethodnoj, ali naprosto to je bitna činjenica. Pričamo, kada pričamo o poljoprivredi, koja jeste najbitnija u, u posebno da, a posebno, u posebno da. banatu mm -hmm. i zrenjenu, moram da kažem da najveći prihod od poljoprivrede je od izdavanja u zakup Zato, državnog zemljšta. poljoprivrednog zemljišta. Raspodela tih prihoda je takva da 40% tih prihoda ostaje gradu, 30% ide državi, odnosno sliva se u republički budžet, a 30% u pokrinjski budžet. To su ozbiljne sume novca. Mogu da kažem samo da komisije koje su uh, uh, uzele da rade posle 2012. godine, od kada je Srpska napravna stranka preuzela odgovornost upravljanja gradom Zrenjinom, da se u roku od dve godine samo taj prihod povećao, naravno u dinarskoj protivrednosti, za više od miliona evra. Znači za više od nekih 120 miliona dinara se povećao prihod to znači da se i tekako vodilo računa o tome da li postoji zemljište koje je negde u knjigama sklonjeno, da li postoji zemljište koje je neko na neadekvatan, nelegalan način obrađivao, a nije plaćao naknadu za tako na, nešto. Znači, mnogo toga je, se kaže, iščišćeno, rešeno, sređeno i povećeni su budžeti. Kad već pričamo o tako velikim sumama, onda se opet vraćam na činjenicu da, su, da 30% tih sestava išlo u pokrajinski budžet, a nije se vraćalo grad u Zreninu, za razliku naravno od današnjih vremena kada je to mnogo, mnogo ovaj, i transparentnije, ali i mnogo efektnije kada je u pitanju i sama činjenica vezana za razvoj grada Zrenina. Ali Zrenin je jedna, da kažem, tako čudna situacija dok je bio načinih gospodin Gora Knežević, investitori su doleželi hvaljujući njegovim ličnim poznastavima sa njima, međutim kada on više nije bio načinik, onda je sve ponovo stalo i kasnije naravno nastavilo se to propadanje. Tako je, to je bilo periodu do 2008. godine. Ono što moram da kažem, naravno da svi znamo da je Goran Knežević ličnost od najvećeg političkog autoriteta u, u, u regionu, u delu u regionu, u regionu u kojem ja živim praktično i da tu nije bilo spora da on svojim ličnim autoritetom i tekako ostavlja utisak na poslovne ljude koji su dolazili sa nama da investiraju. Međutim, Goran Knežević nije jedinka, nije čovek koji sam može sve da postigne, nego on ima izuzetno dobar tim ljudi koji su sa njim sarađivali, tako da se grad za njim trudio da izađe, što se kaže, na tržište kapitala, da pojavljivali su se ljudi iz gradske uprave na sajmovima investitora, investicija, aplicirali, grad Zrenin je ulaga u svoje uh, zemljište u smislu opremanja infrastrukturnog i tako dalje, tako da su se napravili dobri uslovi i naravno kada je on političkom stanju, da. voljom političkih neistomišljenika sklonjen sa tog mesta, uh -huh. apsolutno se je vidjelo da i takav čovek i njegov tim nedostaju. Jer smo u periodu od 2008. kad je on prestao da obavlja svoju funkciju do 2012. dok Srpska napravna stranka nije preuzela odgovornost upravljanja gradom, mi smo imali jedno debelo ništa. U vreme vladavine demokratske stranke od 2008. do 2012. nije dogveden jedan investitor, nije rešeno ni jedno krucijalno pitanje kamo li fabrika vode. A, nije rešeno ništa što je vezano za veoma važne stvari za funkcionisanje grada kao što su saobraćajnice o kojima smo malo pre pričali, kao što su putne infrastrukture, da li vodene ili bilo kakve druge. I ono što je veoma bitno za napomenuti, nije rešeno imovinsko-pravni odnosi a, vezano za otkup zemljišta na trasi, obilaznice oko grada Zrenjina. To je jedno od jako velikih pitanja grada Zrenjina, iz prostog razloga što a, kamioni i taj veliki teretni saobraćaj prolazi kroz centar grada. I postoji projekat obilaznica i taj projekat obilaznica nije bio dovršen iz prostog razloga što u periodu 2008-2012 nije otkupljeno zemljište. Nisu rešeni imovinsko-pravni odnos. Srpska napravna stranka je i taj problem rešila svi imovinsko pravni odnosi su rešeni. Obilaznica sa ozbiljnim projektima tipa jednog mosta preko reke Bege i jednog nadvožnjaka i svega onog ostalog što podrazumeva obilaznicu će biti sastavni deo banatske magistrale koje sam vam pominjao na početku ovog razgovora tako da se trudimo da projekte koje imamo uklapamo sa nekim novim projektima rešavamo probleme na terenu i to je vidljivo. I da sve bude spremno za dolazak investitora, ali tako? I sad ono što me zanima, koliko investicija ima trenutno u Zrenjaninu, koje su toku, koje su u planu i koliko ljudi je zaposleno? Da li imate neke podatke sada, da li? Ovako, u, u, naravno radi se o više hiljada ljudi koji su zaposleni, pre svega u tom nekom periodu do 2008. kada je Goran Knežević bio gradonačelnik Zrenjanina. Od 2012. godine, imamo nekoliko novih investitora koji su opet zaposlili u značajnom broju ljudi, ali ja bih kao značajniju informaciju izneo to da investi, stari investitori, po na malo da stari, znači investitori koji su više, duži, duži niz godina već u Zrenjinu, opet kažem u tom nekom periodu do 2008. reinvestiraju ponovo, otvaraju šire svoju proizvodnju jer imaju dobre uslove za rad i Zrenjanjinci su poznati kao vrlo stručni ljudi kad su u pitanju delatnosti koje, koje, koje su, da kažemo, ti strani investitori započeli, odnosno tekstilna industrija koja je bila i poznata ranije u Zrenu, pa dosta ljudi koje su te struke, pa onda Drexel Mayer firma koja je kablove i opremu za automobilsku industriju, velika nemačka kompanija koja je najveći izvoznik u Banatu, koja, koja ima nekoliko hiljada zaposlenih, koja je ponovo najavila širanje svojih kapaciteta italijanska Pompeja koja je proširila već svoje kapacitete i najavljuje novo širenje kapaciteta tehnostruktura koja je prošle godine otvorila svoje, takođe italijanska firma koja je otvorila svoje pogone. Imamo najave ovaj, još nekih investitora, ali za sada ne bih o tome. A sa, šta će se dogoditi, ima li šanse da se nekako ožive giganti velike fabrike Zrenjaninske, Zrenjanin je poznat bio kao industrijska zona? Zrenjanin je bio poznat kao industrijski grad u Staroj Jugoslaviji, bio na drugom mestu po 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 učinku odmah iznad, iza iznad Maribora. Um, to je deo jedne tradicije, čak je i fabrika piva u Zrenjaninu lošom privatizacijom ugašena, a to ostavlja na jedan emotivan trag na zeničima, obzirom da je i sam grad nastao na fabrici piva, praktično prvo je nastala fabrika piva pa se onda grad izgradio, proširio, urbanizovao. Tako da u tom smislu, da, u pravu ste, dosta toga je, ovaj, nažalost, uništeno ili loše privatizovano. Od tog velikog giganta, pre svega industrije poljoprivrednog, industrijsko poljoprivrednog kombinata, mm. Sero Mihalj, ostale su dve kompanije koje, onako, brane čast i ugled stare industrije. To su fabrika ulja Diamant i a, a, fabrika mlečnih proizvoda Mlekoprodukt. Mm. Um, to su dve uspele privatizacije i to su ljudi koji dalje dobro rade i ovaj, unapređuju svoju proizvodnju. Sve ostalo je stvar nekih prošlih vremena i praktično ne možemo biti uh, emotivni, moramo gledati dalje. Nemoguće je pokrenuti te neke stare firme jer su i A tehnologije zastarele. Kada pričamo o pivari, da postoje zidovi, ne postoji tehnologija. Uh, upravo se za predstojeće dane piva velika u manifestaciju grada Zrenina i žuri za završetak uh, muzeja piva koji će se nalaziti upravo u pivari, staroj pivari. Znači, to je sad već muzejski prostor. Da. To je sad već muzejski prostor. Tako da ne treba se vraćati nazad, treba ići u korak sa vremenom. Ono što mene posebno raduje, to je da se Zrenin nametnuo kao centar, jedan od centara, ako ne i najveći centar IT industrije, s prostog razloga što tehnički fakultet Mihajlo Pupin ima smer koji je izuzetan u tom pogledu, ima izuzetne a, predavače, profesore, ozbiljan broj ljudi dolazi tu na edukaciju, zrenjenin ima web biz, osnovnu konferenciju posvećenu internetu i svim ostalim stvarima vezano za internet, a, današnji digitalni marketing i tako dalje, zrenim ima dve kompanije iz sfera IT-a koje su investirale u Zrenjaninu, zapošljavaju mlade stručnjake koji se bave softverima i drugim stvarima vezano za IT-industriju. Znači, Zrenjanin se baš onako nametnuo i imali smo priliku da sam web-izdu, veoma bitnu poslovnu konferenciju koja okuplja ozbiljan broj i predavača i gostuju, otvori ministar Kana Brnabić, gde smo i dobili priznanje da grad Zrenjanin zaista jeste centar IT industrije u ovom. Prostavljam da će oni moći da se zaposle posle ovaj, završa fakulteta, neće morati da odlazi iz zemlje. Upravo je to tema, ukoliko ste pratili medije, videli ste izjavu i premijera, sadašnjih predsednika države, da u našoj zemlji ozbiljan broj ljudi u oblasti IT može da se zaposli, naravno, Traži se određeni nivo znanja, nije dovoljno samo završiti školu, nego treba pokazati interesovanje, znanje, veštinu. Tako da svim mladim ljudima koji su vešti po tom pitanju i uh, pokazuju određenu dozu interesovanja i znanja, ja slobodno mogu da uh, tvrdim da će u Zrenu proraći svoje radno mesto. Evo govorim o mladima, moram da vas pitam uh, vezano s ovoj malinizacije koja je radila uh, više vlast u Vojvodini. Što se dogodilo sa Heterlandom? Dok se stiglo u istraživanju tog slučaja, a pa da pomenemo i razvojnu banku, zašto da ne? Evo kamenicu vas, čini se već, u pa, stvari kamenicu. <laughs> Kamenice da, to su dvane. To su veoma bolne stvari kada neko zlopotreblja, zlopotrebljava sredstva, decu, zlopotrebljava da. decu u tom smislu. To je nešto zaista je teško i govoriti o tako nečemu. mogu samo da zamislim kako je, kako je tim nekim ljudima, pre svega roditeljima, dece sa potrebama, sa posebnim potrebama, koja su očekivala da se nešto uredi u tom smislu i da ta deca dobiju adekvatnu brigu i prostor u kome će boraviti. Tako da, zaista, zaista ne znam šta da vam kažem, da, da se ne ponovim, sem da izrazim neku ogorčenost što, što su ljudi koji su se bavili i javnim finansijama pokrine uzvolili sebi takvu glupost i da ugroze i one koji su u principu i najbolnije tačka i naravno za onih dve milijarde tako, fantazih moram da vas pitam koja je potrošila vlada Vojvodine šta će se sa tim da li će građani Vojvodine prosto saznati? Ja verujem da hoć verujem da službe čiji je to posao rade na tome imam određenih informacija da tu imam ali mnogo toga tako, ja. ali znate kako nije to je stvar pre svega istrage a onda posle nekih organa koji to treba da procesuiraju tako da kao poslanik i kao neko ko se bavi javno iznetom reču, nisam u ovom trenutku spreman da to komentariš. Ja se pre nego što završim emisiju samo vratiti još jednom na poljoprivredu. Vi ste bili u odboru za poljoprivredu, ne zaboravili smo pomenemo stočarstvo, to je jedna grana koja je bila ovako vrlo devastirana, najdevastiranja čini mi se ovaj, u i a konkretno Zrenjaninu, i rekli ste tada kad smo pričali poslednji put da će biti postice i neki za uh, stočare i kako je sada situacija u tom smislu? Ovako, ako pre svega što se tiče ljudi koji se bave stočarstvom, oni imaju primunstvo kada je u pitanju uzimanje državnog poljoprivrednog zemljišta u zakup. To znači da dobijaju određene olakšice, to znači da mogu da prvi biraju zemljište i tako dalje. To je veoma bitno jer oni na tom zemljištu mogu da proizvode opet one one da kažemo ovidke ili da kažemo ono s čime će moći da hrane tu stoku. To i jeste neka zamisao da bi se na taj način brže i lakše oporavljao taj neki stočni fond. Ali ono što je zanimljivo, dolazeći kod vas u emisiju, malo sam, da, da kažemo, iščitao neke medijske napise itd. i tako dalje i vidio sam da gospodin Nandimović, ministar poljoprivrede, upravo danas pominje da će u nekom roku od desetak dana će naprosto znati odgovor Vlade Republike Srbije i stav države po pitanju tenisa znači čoveka koji je definitivno magnet u, u, u toj nekoj proizvodnji i plasmanu, ove, da kažemo, svinja i proizvoda od svinskog mesa. To je naprosto jedna prilika za ozbiljnu i ogromnu investiciju koja može da ima daleko svežnu posljedicu. Naravno da ljudi koji sede u vladi razmatraju kakva će te posljedice biti i po srpskog seljaka i u tom smislu će se doneti odluka da li će se tenisu dozvoliti zakup zemljišta na 30 godina. Znači, ne prodaja zemljišta kako politički protivnici pokušavaju da nam pa naletnu priču. To sam tela da spita 1. septembra ovaj zakon, u stvari sporozum o stabilizaciji i pridruživanju nesečnih 2008. koju je Demokratska stranka potpisala i sada šta će se desiti? Demokratska stranka to... potpisala zakon kojim se mi obavezujemo, potpisala sporozum kojim sporozum koji se mi obavezujemo da i strancima mo možemo, odnosno moramo da omogućimo da mogu da kupuju za nište. Ali ipak ministar Nedimović izjavio u martu, čini mi se, da neće biti prodana. Tako bez je i na, naprećemo jedno prelazno rešenje, znači ali tako da kažem, zamrznut ćemo ta, tu, tu odluku iz prostog razloga što nismo za to, za to da se zemlja prodaje strancima i ja sam ubiđen da će to tako i biti, znači da se neće prodavati, da će se dati mogućnost strancima da znači, nema kupe zemljište. Od nema straha od tih stvari. I definitivno je to plasirano kao pompezno i kao neka, ne znam, nekakva informacija, tako da nema ništa od toga. S druge strane, vam je bitno, pričamo ovo i zbog mojih zrenjaninaca, je i označen kao jedna od pet destinacija gde tenis planira da investira u pa, pa. ozbiljnu ozbilj, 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 ozbilj proizvodnju. Ono što je bitno za naše ljude koji su u toj grani je da će se, da se njima ponuditi a, saradnja, da uzgajaju iza njega potrebnu količinu svinja i da će praktično naši ljudi učestvovati u svemu tome kao što se to nekada radilo i nazivalo kooperantskim poslom što je bitno da možemo da izvozimo. Koje su tržište interesantno nama za izvoz mesa? Gde postoje potreba? Pa, pazite, mi uvek na prvom mestu navodimo Rusiju kao jednu ogromnu zemlju sa velikim potrebama i mesa i svega ostalog. Ali samo od nas zavisi u kojoj meri će se to plasirati. Imate u medijima informaciju o nekih 17 tona mesa koje je vraćeno, mislim da je juneće meso u pitanju, da je vraćeno iz Rusije gde su opet, da, da kažemo, neke vrlo čudne organizacije, nevladine organizacije kritikovale to kao loš post, potez međudržavni, kao loš potez Rusije i loš odnos Rusije prema Srbiji i tako dalje, što nema apsolutno veze s vezom. U pitanju greška koju je napravio sam izvoznik, nepoštojući određene procedure i tako dalje. Prema tome, ukoliko mi kao država stimulišemo naše proizvođače, koliko naši proizvođači budu dovoljno kvalitetno radili taj posao, i držali se standarda i te kako ćemo pre svega to neograničeno tržište Rusije može da podmirimo da izvozimo a da ne govorimo o svim ostalim zemljama i u okruženju i u nekoj nekim nekom daljemajde da kažemo smislu jer videli ste da i i neki odnos države prema ovaj drugim zemljama je promenjen da predsednik vade sadašnji predsednik države i te kako vodi računa da idemo u korak sa svetom, da sa svima možemo da razgovaramo, da bez obzira što sa nekim imamo, smo imali u nekom prethodnom periodu, više ili manje razumevanja, ipak je vreme da se sedne za stoje, se priča, pre svega o, o ekonomiji. Pa ako i u okruženju imamo nekoga ko možda i ne misli najbolje nama kao državi, ali opet je, vre, je pravo vreme da se priča o interesima, jer interesi povezuju ljude i, kao što smo na početku emisije i govorili, mi moramo da omogućimo našem čovjeku da ima uslove da pristojno živi, a može da pristojno, pristojno može živjeti ukoliko ima obezbeđeno radno mestu i pristojnu pristojno, pristojno zaradu. Svakako. Evo moram za kraj da vas pita, evo dok mi sad da pričamo u su pregovori za mandatara za sastav nove vlade Republike Srbije. Dobili smo novog predsjednika, gospodina Aleksandra Vučića i kako vi komentarišete te događaje u prethodne dve nedelje i kako vidite Srbiju sa novim predsjednikom? Pa pre svega, I da li možemo da kažemo ko bi možda mogao da bude premijer? Jer pre, ne treba da pričamo o to. tome. Pre svega bih rekao da sam lično veoma zadovoljan radom Aleksandra Vučića na mesto predsednika vlade, da smo i mogli da mnogo toga vidimo kako se, kak, kako čovek dobro radi svoj posao, mm. jer to može da bude primjer mnogima od nas. A, verujte mi, nije mi bilo jednostavno, prihvatim činjenicu da on neće biti više predsednik vlade, ali smatram da je to jedan ozbiljan čovek, političar, svestan toga koliko nosi danas odgovornosti, pa čak i u trenucima kad zapostavi možda i svoje najbliže, jer se posvetio državi. Na tome mu treba čestitati. Verujem da će opravdati naše poverenje na mesto predsednika države, ali isto tako verujem da će mudro doneti odluku ko treba da bude na mesto predsednika vlade i verujem da će to biti osoba koja će raditi dobro taj posao. Još jedan komentar bih on je i da tražio pomoć svih građana Srbije u svojoj misiji da prosto stvori mir i stabilnost i da napravi Srbiju jednim dobrim mestom za život. Mislite da će uspiti u tome? Ja sam ubeđen jer on tu podršku ima. Videli ste na izborima. Apsolutna većina prosto nepoznato u, u nekim bližim analima ni naših izbornih procesa, ni, ni ovaj, i u svetu, odnosno u Evropi. Tako da, da, Aleksandar Vučić ima apsolutnu podršku naroda i to je dobro. To je dobro i ja verujem i u njega, u njegov rad, verujem u našu državu i naravno verujem u oporavak prvo ekonomski, a onda i na svim ostalim poljima. Hvala što ste bili gostem i komentar. Hvala vam. Pošto vam gledate i hvala vam što ste bili večera sa mnom. Da vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.